Alen se pridružio stalnoj konferenciji gradova i podigao glas kada je u pitanju finansiranje lokalnih samouprava u 2017. godini. Vreme će brzo proći i stiče ta 2017. godina. Treba se sada boriti da se takav zakon ne usvoji. Šta vi kao član predsjedništva NALED da kažete? Meni je drago da se još jedna institucija kao što je stalna konferencija gradova i opština sa velikim uticajem i u zemlji i među ministrima i u vladi NALED pridružio inicijativi i zahtevu da se nacrt zakona o finansiranju lokalnih samouprava povuče iz procedure, jer su uradili finansijsku simulaciju šta će taj nacrt zakona doneti budžetima lokalnih samouprava i uvideli da bi došlo do velikog smanjenja budžeta lokalnih samouprava i da jednostavno nema mehanizma da se ti smanjeni prihodi koji predviđa ovaj zakon nadoknade kroz povećanje poreza, taksa, nekih drugih oblika prihoda. Ja se nadam da će ministarstvo krajnje dobronamerno i ozbiljno uzeti ove dve inicijative, imati ih u vidu, uzeti u razmatranje i da će se taj zakon poboljšati pre nego što se pusti zvanično u proceduru. Imajući u vidu to da ste deo NALED-a, da znate kako NALED funkcioniše, da li očekujete još neke poteze NALED-a, s obzirom da NALED uživa u međunarodnim relacijama izuzetno poštovanje? Pa ja očekujem da najpre zaista ministarstvo shvati ozbiljno ova dva signala iz NALED-a i stalne konferencije i da pita ove dve institucije za predloge kako taj zakon može da se poboljša.